Mislim da je ovo sjajna prilika da pokažemo koliko smo veliki, koliko smo humani. Neka jedan život spasemo kroz ovu akciju, kroz davanje dobrovoljne krvi. Urali smo veliki posao i svaki put ću se odazvati na ovakve aktivnosti, podržati ovakve aktivnosti, a gradska uprava svake godine tri puta godišnje organizuje zajedno sa Zavodom za transfuziju krvi dobrovoljno davanje krvi. Još jedan put mislim da je ovo prilika da pokažemo koliko brinemo onima kojima je pomoć najpotrebnija i koliko smo humani. Ja kažem, jedan život da spasimo kroz ovakve aktivnosti, mi smo urali veliku stvar. Jedan grad je bogat i velik onoliko koliko brinemo onima kojima je pomoć najpotrebnija, koliko pokazujemo koliko smo humani. Nije sve u infrastrukturi, mada je pogled na Beograd na vodi odavde sjajan. I svako ko dođe ovde svake godine može prati kako je veliki projekat koji je najvažniji u gradu i raste iz godine u godinu. Ali kažem, kroz ovakve aktivnosti, kod pomoć onima koji našu pomoć trebaju, kroz dobrovoljno davanje krvi pokazujemo koliko ovaj grad veliki i koliko je svaki naš sugrađanin veliki. Pokazali smo to nebrojni broj puta u istoriji, svaki dan to pokazujemo. Ali uz akciju Studio B, koju stvarno pohvaljujem, još jedna prilika da pokažemo koliko smo veliki i drugačiji od drugih.